Lažna Srpkinja sa Kosova, Rada Trajković živi u centru Beograda, glumi lidera Srba sa Kosova. Rado, imaš li 2, 3 ili 4 stana u Beogradu? Rada je opšti slučaj. Znači, kad biste tražili opšti slučaj Srbina sa Kosova, to je bila Rada Trajković. Pitanje količine, neko ima jedan stan, neko kuću, nije važno. Ali ona je opšti slučaj. Ovde izuzimam sirotinju. Znači, sirotinja se onako ne broji ni u šta i to je to. Ali Rada je tipičan slučaj. Živi u centru Beograda, vjerojatno prima kosovski dodatak, duplu platu, putuje. Oni su svi u tom fazonu. Tako čuvaju Kosovo odavde, sa Vračara najbolje. Strašno. Milka kaže, evo da se javim, pošto je noć moj obožavani deo dana. Slušam kako si pričao o mnogostradalnom narodu, kako si debelo u pravu, pa to nije normalno. Čuh ja za tog bika što ga ukradoše i to mi zvoni na velika zvona. U mom selu pokradu u toku zime 10 sušara i odnesu meso. Evo, pre 10 dana, pre ovog snega, neki mojim prijateljima ukrali 20 ojagnjenih ovaca. Jesena su ukrali čovjeku traktor ispred kuće, a ove sitne krađe pa to kraja nema. Olovci sa kuće, još ako su bakarni, moj primer, sa obdaništa kradu ogradu od gvožđa. Ali ti koji to uzimaju su zaštićena vrsta i ne sme niko dupetom da mrdne iz inspekcija i milicije čuvaju radno mesto. Neće da se zameraju nevladinim organizacijama. Pričali smo mnogo puta, kaže dalje Milka, kako su ovima koji su došli kod nas u Srbiju njihovo govno bolje nego naša gibanica. Još ako 3 puta na dan nemaš na meniju banane, pomoranđe ili metu za sok, ma ti si papuanac i zaostao si negde odmah ispred Međeda. Nećeš mi verovati, imala sam tu sortu kod sebe u kući na pansionu poprilično dugo. Mogu romane o tome da pišem, to moj Milane nezadovoljno da mu džigerice svoje serviraš. Možda nekom prilikom kad se idemo pa da ti to ispričam što kažu iz prve ruke. Veoma bih volao da čujem. Razumijem ja da je grdno napustiti kućni prag, ali barem ti život ostao za razliku od mnogih drugih, zar ne? I evo još nešto da dodam. Imali Šiptari Zord, kaže od Bugara, priča Zvonko, poterali ih Rusi na Šaba na Polužu, kad odbio da ide na Sremski front, nastradali na Oštrom koplju i Arnauti i dan danas Zord od njih. Zvonko, ti si čovjek lepih godina i što kaže, da ne kaže smo vršnjaci, tako reći. Još je između nas i Šiptara veliko pitanje ko je koga više razvalio. Još to nije prebrajano. Još se ne zna ko je kome više pakostio. To možda nije lepo reći, ali tako i jeste. Ne zna se ko je koga više pobio. Mi možda beležimo minus ovde, da minus beležimo jedino u odnosu na Hrvate. Inače, uopšte to kad kažemo ja da naš narod mnogostradalni, ja ne smem pomislim koliko su naši stari pobili Bugara, Švaba, mislim, opravdano, nisu oni išli u Nemačku da ubiju Švabe, nego bili ovde. Ali, brate, mnoge su majke od nas zakukale, nije to baš da smo mi sami na metak trčali, to baš nije tako bilo. Danas bi oštro osudili, pa čak bi peticiju napisali da prestanu sa klanjem, a i uvek se može koper u ruke pa preko grane. Da, ovi moderni Srbi danas bi pisali peticiju protiv Jasenovca da je 41. To je tako. I da se razumemo, sa Hrvatima knjižimo minus samo zbog toga što su kod kuće navatali Krajišnike. Samo zato beležimo minus. Zato što su Krajišnici pogrešno razmišljali o stvarima. Inače, ni sa njima ne bi bio minus. Ali, generalno, to sa Šiptarima, evo, baš njih pomenu smo, uopšte nisam siguran koji je rezultat za sada. Ako neko pročita, kaže Zvonko, u pravu si za nas i za naute. Još se ne zna, ja ti kažem, mislim, to. Srpski narod je sve samo nije onaka kako je sam sebi predstavljaju. Vjerojatno svi narodi imaju tu aberaciju. Predstavljaju sebe kao mio i dobar narod koji napasa stada, a onda dođu neki divljaci pa ga maltretiraju i tako. To su te vrlo simpatične priče. Zapravo Srbija je vodila imperijalne ratove. Srbija je pokušala da bude mala imperija. Uopšte to nije tako naivna priča. Doduše, mi to zovemo oslobađanjem. Englezi nikad nisu napad na Indiju zvali oslobađanjem. Roknu jednog Engleza tu Sarane i onda kaže gde su engleski grobovi, tu je engleska zemlja i tako.
Ne, drugačije, ali dobro, to su naši tripovi neki. Mi smo takvi, kaže, dobro. I to je otprilike bilo to da im samo nešto novo, dobro. Kaže, Zoki, tačku mi šalje, ili zarez, šta je o Zoki, hvala. Neša kaže, au kad te dovate patriote zbog ovo što si rekao za imperijalne ratove. Ma bre, šta se lažemo, šta smo mi oslobađali u Makedoniji? Taj narod nikad nije mogo očima nas gleda. O čemu se, šta smo i tamo oslobađali? Mi stalno, čas smo oslobađali braću Makedonce koji su Srbi, pa kad nas Makedonci iznapušavaju, mi onda kažemo mi smo oslobađali Skoplje gde je Dušan krunisan, da je to naša zemlja. Ma ajde, bre, to se kriterijumi podešavaju, to sviranim pilićima. Poštenije reći, hteli smo zauzemo i doviđenja. Šta sad, bili smo jači, uzeli smo i s Bogom. Šta sad? Tako smo zauzimali Vojvodinu. 25% Srba živjelo u Vojvodini, izjasnilo se za to da je to srpska zemlja. A oni 75% Mađara i Nemaca niko ništa nije ni pitao. Mislim, priče. Od kad je Coca-Cola